Dobar dan ljudi svima. Dobar dan. Dobar dan Srbija. Poštovani građani koji ste na talasima, kako bi moj kolega Borko Stefanović rekao, talasima Stranke slobode i pravde. Ljudi, ovdje smo u Velikom Šiljegovcu, u Kruševcu, i otprilike tačno godinu dana kada smo bili ovdje, kada smo Bratislavu Gašiću objasnili gdje je Šiljegovac, Veliki Šiljegovac, iako je on čovjek odavde iz ovih krajeva, objasnili mu da ljudi ovdje nemaju vodu, da ovdje se teško živi, a danas smo ovdje da Nedimoviću i ostalim ljudima objasnimo, ministru poljoprivrede, objasnimo da ovdje ljudi drže krave i da se teško živi od poljoprivrede. Želimo da vam pokažemo ove sve vrste domaćine, da razgovaramo sa domaćinom. Poštovanje bih htio samo se predstavite. Ja sam Bojan Stanilović, iz Velikog Šiljegovca. Bojane, evo, vi se bavite stočarstvom u ovom kraju. Imate koliko krava ste rekli? 15 krava i sve ukupno 30 grla. 30 grla. A reci mi, Bojane, kakva je situacija? Izdržavate? Kolika je cena mlijeka? Kako ide? Cena mlijeka je 42 dinara. 42 dinara. Koncentrat je 45. Dobro, i koliko imate na to? Više nam se isplati da jedemo koncentrat nego da pijemo mlijeko. Evo ste čuli sad. Malo je, da, neverovatno. Zaista apsurdna situacija. Nećemo stvarno to da radimo, ali katastrofalna je situacija, definitivno. I ne vidim nikakav izlaz iz ove situacije. A je li bilo ovdje kod vas u vaše selo više krava u svoje vreme? Pa bilo je, ali gasi se domaćinstvo, znači ko... U kom procentu po vama, recimo u zadnjih 10 godina da je smanjeno to? Pa dve trećine je smanjilo, u celoj Srbiji, ne samo kod nas ovdje. Eto ono što je važno za Srbiju da čujete, nego smo otišli, većinom se dve trećine manje tih farmi, tih kuća. Bilo je skoro milijon krava, sada ih ima jedva preko 300.000. Evo vidite, znači 70% je manje krava u Srbiji, a ne one statistike o kojim oni govore, statistike da ima koliko svinja. Vidjeli ste Ivana Mandića, često on na svojoj Facebook stranici Stranke slobode i pravde iz Kruševca, gdje je Katarina, naša i predsjednica odbora, ali Ivana vidimo također da govori koliko su sela zapuštena, da su u samom gradu ulice dosta loše. Imamo zaista priliku da zaista Ivana vidimo u tim simpatičnim predstavljanjima, ali morbidno je sve to kada pogledate koliko ova vlast. A kada kažete Kruševac, onda bi to trebalo da bude oličenje nekog prosperiteta, jer jedan od najuticajnijih ljudi u ove vlasti je iz ovog kraja. On čovjek lovi ove naše opozicionare, ali u bukvalnom smislu lovi. On na njih šalje i botove, i čak i fizičke rasprave, i pretnje, i šta sve ne ljudi ovi preživljavaju. I onda dolazimo i do stočara. I onda dođemo u situaciju da vidimo jedno sjajno domaćinstvo, zaista utegnuto, što bi rekli, jedno zaista, zaista prelepo domaćinstvo. I to je ono što treba Srbija da vidi. Ja bih volao da vidite i krave, kako one izgledaju, da je to zaista i štala, zaista primjerena, da je to jedan lep primjer ovog kraja, ali nažalost jedini primjer, bar u ovom selu. Nemaju ljudi uopšte nikakvog interesa da nastave sa stočarstvom, da nastave sa ovčarstvom, ima čovjek malo nešto i ovaca i to sve ljudi što rade drže za sebe. I vidjet ćete sad, evo, tu on ima i oca i on je uključen u ovo koliko može zdravstveno i porodica cela i to je ono što pričamo. Zaista mnogo vremena govorimo o tome, dobar dan, poštovanje, toliko pričamo o tome svemu i da nije istina jednostavno ono što govore o poljoprivredi. A evo, svaki put, gdje god da odemo, imamo domaćine, imamo poljoprivrednike. Ali ono što je jako važno, treba da kaže Katarina, da u budućnosti kad budete vodili ovaj grad, da zaista imate rješenje u budućnosti, da u ovom gradu ćete zaista voditi ljudi, računa i ovim ljudima. Da, promjene iz korena, da. Pa ono što je stvarno jeste frapantno, jeste da je ovaj kraj prilično zapušten u tom smislu. Ovaj kraj je nekada bio najpoznatiji zapravo po stočarstvu. Baby beef. Tako je. I ono što je istina jeste da su se ljudi mahom iselili ili su prestali time da se bave zbog toga što je neodrživo i zato što od toga više ne može da se živi. Da. I to je strašno. I to je ono na čemu ćemo stvarno raditi od tog 4. aprila kada dođemo na vlast.
i napraviti promene iz korena prosto. Poljoprivreda jeste srž onoga što mi živimo. Jeste. I s tim u vezi ovaj, najveće promene se tu i moraju ostvariti. Tako da ljudi koje mi posećujemo i s kojima se mi viđamo, to znaju i oni nam govore o svojim problemima i mi to svi skupa prepoznajemo. Absolutno. Ti si tu da to vodiš. A evo, nama je važno da ovi domaćini sutra budu sagovornici toj budućoj vlasti. Tako je. Vi koji ćete voditi ovaj grad, da prvo njih morate da čujete, da imate sluha za njih i da Kruševac gaji to što je najvažnije za Srbiju. I to jesu temelji Srbije. I ono je važno i na lokalu da ljudi to shvate. Naravno i buduća vlada i predsednik. Kad taj predsednik države, kad Zdravko Ponoš uzme tu jabuku i kad je podigne, ovo je brend Srbije. To je ono što proizvodimo. Na to smo ponosni i onda to ljudi ima perspektivu. Kada Marinika Tepić, kao naš nosilac liste parlamentarne, kada govori ona o poljoprivredi, kada vidimo koliko su iskreni u toj priči, kada čujemo Dragana Đilasa koji jako otvoreno govori o poljoprivredi, kada kaže koliko je poljoprivreda važna za ovu zemlju, za prosperitet i poljoprivreda i privreda, onda vidite da smo iskreni, da ujedinjena Srbija, ujedinjeni za Srbiju, zaista kada kažemo poljoprivredi, to radimo iz strahu poštovanja prema mojim ljudima. Ja bih volio da nam domaćin pokaže malo ove krave, da nam malo kaže koliko imate mleka dnevno od vaših krava. Trenutno nam uživamo 13 grla, imamo oko 250-260 litra. I to neka lokalna mlekara vam? Pa da, mlekare su u principu korektne za tu cenu koju dogovorimo redovno. Pošto isplaćuju redovno, da. Jel možemo malo da vam pokažete to? A čime se susrećete kao problema? Izvolite vi prvi, mi ćemo posle vas. Na godišnjem nivou imamo oko 100.000 litara mleka. 100.000 litara mleka, to je ozbiljna cifra. Evo, pogledajte, vrlo lepa krava, vidim da su jako mine krave, dobre su. Pa, u principu mi smo tu. Izuzetne kravice, vidi se, 100 simentalci vrhunski. Ima i steonih, ima i... Pa da, imamo i steonih, da, da. U procesu sušenja steonih unice imamo da, da. U drugom delu. One su tek priče. A bikove, jel hranite malo bikova, ništa? Ne, samo jednog ljubimca imamo. Pa dobro, da. Za vas, što kažem. Pa da, bio je naš bolestan kad je bio mali. Pa ste ga spasili, svaka čast. Svaka čast. Lepa štala, jako i higijenski, što kaže, vidim da tamo imate i... Pokušavamo da smanjimo posao, da ne bude to sve fizikalije čisto, da... Da, da, da bude moderna farmica, jest. Da si vidio. I mi smo u live-u tamo. Jest, tako je. To nam se spašavano zbog teljenja i to, da ne ustajemo... Dakle, sa tim kamerama kontrolišete bukvalno 24 sata, jel? Pa da. Ja gledam na telefonu, oto se gleda... Koliko je ova krava? Jedno pet godina i više ima, jel da? Ta je, pa, na drugom teljenju je. Aha, lepe su, četiri godine, jel? Nema puno. Sjajne su, baš domaćin je svaka vam čast. Ovo je stariji domaćin, ovo je... A on je pokrenuo cijelu priču. Jel tako? Pre koliko godina ste krenuli sa kravom? 15? Jel tako? Ozbiljno, da. Ali on ide i po sajmovima i po izložbama i... Vi to radite ozbiljno, jasno. A jel... On se još uvek misli da može to da... Dobro, još uvek ima vere u to i to jeste. Ma stvari će se promeniti. Ako Bog da, evo, posle 3. aprila stočarstvo će biti nešto što će ljudi imati korist od toga i poljoprivrednici će... Radit ćemo sve na tome da budu zadovoljni. Krenut ćemo prvo vraćanje subvencija na 12.000, garantovanu cenu poljoprivrednih proizvoda 5 godina unapred sa ljudima koji potpišu sa državom. Država će ukinuti akcize za gorivo na poljoprivredu i ono što je važno omogućiti, a posebno vama stočarima je to važno, da robne rezerve vode računa o vama baš kada je veliki skok tih cena kukuruza, žita, soje, da ona obezbedi, robne rezerve moraju da obezbede stočarima da imaju tu isplativost, da ne možete sa ovom skupim kukuruzom da hranite. Ovo je situacija, evo samo jedan primjer. Da. Grad Kruševac daje 10.000 po grlu. I mi smo imali, ja sam konkurisao i dobio sam za grlo reka i u među vremenu imao sam 9 grla tamo u istu. I došao je kupac iz Pirota.
i ispunio nam je cenu, ali je tražio da bira. Da. I ja sam njega, pustili smo ga da bira i on je odabrao ta tri grla za koje se ne uzme novac. Jasno. A bio sam obvezan da ih čuvam dve godine. Da. I sve smo ih prodali. Za, da vratim novac. Vratili smo pare. Grad Kruševac. A znate kome ide taj novac? Ne. Grad Beograd. A jel tako? Ne vraća se u Kruševac. Znači to ide Beograd. Ja sam pogrešio i to je, stoji. Nije problem. Vratio sam novac s kamatom, 12.000 po grlu, ali ne Kruševac. Opštini Kruševac. Da da nekom drugom poljoprivredniku. Nego je tišao kod Gorana Vesića. Ao, pa znači Goranu Vesiću. Da vam pokažem kao dobro. Evo vidite, znači dobili smo jednu jako važnu informaciju. Da ljudi koji vraćaju novac od tih subvencija, od to za telac, za krave, za junice, i kad ljudi to rade, oni to vraćaju u Beogradu, zapravo Goranu Vesiću. Tako da Goran Vesić zajedno sa Gašićem otprilike operiše i u Kruševcu, a verovatno po cijeloj Srbiji. Tako da nije, ljudi, slučajno kad vam kažemo da, i to više nije tajna, i to morate da znate, da smo mi dobili informaciju, a to se neće desiti, one neće pobediti, to da budemo jasni, jer je jasno da su ljudi nezadovoljni, ali oni razmišljaju kad bi pobedili, novi ministar poljoprivrede, te vlade njihove, bi bio Goran Vesić. Sad zamislite Gorana Vesića za ministra poljoprivrede. Evo, čuli smo da čovjek je vratio pare jer je prodao krave za koje je dobio subvencije od grada Kruševca. On je te pare, kao što ste razumeli, vratio, hteo da vrati Kruševcu, ali na kraju ispalo da mora da vrati Beogradu. Dakle, Goranu Vesiću. Tako da, kako da vam kažem, ono što se vidi, da ljudi imaju i dalje entuzijazma, koliko sam ja shvatio, posebno vaš otac, da vi ne želite da prekidate još uvijek, da niste odustali od ove priče. Ili vaš otac drži, a vi se kolebate. Na aparatima. Znači, dobro, to smo razumeli da u cijeloj Srbiji je ista stvar. Dakle, ljudi kažu, ako se ovo nešto ne promeni vrlo brzo, da bukvalno neće biti više krava u Srbiji. Gasi se farme, ali ne smanjuje se. Nego ko gasi, on gasi sve. Da, i ne radi više to. A ti ljudi se teško vraćaju na taj posao. Ovo je težak posao. 365 dana u godini. Jeste, jeste. Moraš i noću da ustaješ i da gledaš. Posebno kad se tele krave i kad imate te... One ne biraju vreme. Naravno. Imamo vamo još jedan. Evo, ja bih voleo i da starog domaćina, da i njega Srbija vidi. Ja sam bolestan, mani me, ne mogu da živim. Da, poštovanje, da vas pozdravim. Mirosno. Drago mi je. Jedva idem, čoveče, boli me kičma nešto da mogu da s onim živi. Ali dobro, hvala Bogu, imate sina koji je... Pa gde može on sam da se akada završava u ovoliki posao? Dođi, vidiš. Ajde da vidimo dalje. Izvinite, da. Da vidimo i tvoje pekare tamo. Ajde. A ovde je, kolika je mehanizacija? To je 5-5-8, to je stari traktor. Gde je, gore, jel? Trebao sam kada da punim silažu gore. Ako... Da, da. Pa šta da kažem, vidite da je stara mehanizacija, ljudi se... 84. godište. A ovde su junice, jel? Evo, ovo je elita. Ovo je stvarno vrhunsko. Svaka čast. Evo, ovo je, što bi rekli, roba. E, takve smo morali da prodamo u Pirot. 8 komada. 5 pa 3. A koliko su stare ove? Pa nemaju još 2 godine. Pa da. Prediteljeni su. Evo vidite, pogledajte kakva je ovo kvalitet. Ovo je stvarno odabrano, vidi se, što bi rekli iz aviona, da su sjajne krave. Umatičene sve, a tako? Da, sve. Dobro, evo vidite šta je. Znači ovakav kvalitet, ovakav rad, i onda dobijamo situaciju da ljudi, domaći stari, kaže, mani me, nemoj da me pitaš ništa, na izdisaju smo. Ne možemo da izdržimo, nema nikakve pomoći od države i što se dobija, jako je malo. Vidim da imate svoje prese, da imate dosta toga, a sve je to staro i to je sve. Mi ne možemo... Ništa, evo, ovdje ćemo na ovom mjestu i da odjavimo ispred ovih starih mašina, jer država nema sluha za ove ljude da im se obezbede i nove mašine, novo funkcionisanje, ali... Šta radimo? To je Srbija. I to je realnost.
i nadamo se da će se to vrlo uskoro promeniti i da će biti ovo odnos poseban, poseban odnos će biti države prema ovim ljudima. Hvala vam Srbije, želim da vas pozdravim puno. Gospodine Bulatoviću, imamo puno pehara koji biste...